Kad se sve ovo sabere, ja sam za 82 levela uzeo. Ukoliko dođemo do 300 lajkova, delim Battle Pass na giveawayu od 12-ica, 4 miliona. A dečko, ali tebe Kenja, nije li te sramota da te toliko Kenja? Gde ste bre sticalice? Dobrodošli vi meni na još jedno sticanje. Šta danas imamo? Nedavno izašao novi Battle Pass, pa redno da vam otkrijem neke tajne, ali imamo i stari da prođemo, tako da ostanite tu. Intro svakako nemamo, ali puci. Današnji video podelit ću u dva dela. Stari Battle Pass i novi Battle Pass. Prvo ćemo da pređemo stari Battle Pass da vidimo da smo zaradili od njega, koliko smo zaradili od njega, to je bilo na streamu, pa ću da isečem nešto da vidimo šta i kako. A onda posle vam otkrivam tajne novog Battle Passa i koliko zapravo možda se zaradi na njemu. Znači šta radimo sad? Sad radimo sljedeće. Imamo Battle Pass, ja sam kupio od 60 coinsa i ja sam u Battle Pass doguro do 82. levela. Sad nam je cilj da mi izračunamo da li se taj Battle Pass isplati. Uzeli smo neku cenu, ne znam nikako smo uzeli cenu, 5 miliona vredi, 82 levela i sad idemo lagano jedno po jedno da kupljamo. Idemo. Prvo sprejevi. 5 spreja po 3000, evo ga, 5 puta 3 puta 5 jednako 15.000 dolara. Ajmo dalje. 10 komada po 5.000. Ajde, bude 50.000. Sad onaj glavni deo, auto. Ajde, Markiću, hejteru, ajde, kaži od 1 do 6 neki broj. Ajde, čoveč, kaži neki broj od 1 do 6 da se zaradujemo. Je te prestigne neko? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. Već imam taj auto. Taj auto vredi 100.000. Motor. Šta smo rekli? Motor računamo. Motor. Level 3, 2 miliona. Sad će Zoki da kaže. Zoki, kaži broj Zoki. Ovaj Markić je baksuz. Ma nema ništa od tebe. Zoki priča. Zoki kaže 4. Idemo 4. Opa Zoki, ajde da vidimo. 900.000. 90.000 jeba. Auto, ajde, ko kaže prvi broj, taj otvaram. Svi su max državna 1 milion. Pa znam to. Dvojka, ajmo dvojka. Sve, pogledaj kakve kršine te vra, znači, ovo ne bi dao ni najgorem neprijatelju da vozi, znaš. Dobri auto. 150.000, pa te bra, ovaj auto neće ni da računamo, jebot. Kuti auto, će ga uračunamo, duša me boli, zato mora da ga uračunam, inače ne bi ga uračunao. Će ga nazovemo krš. Do 15.000, beži u kurac. Beži da te ne gledam. Lagano mi je smanjio prosječnu vrednost na garažu. Ovo me ne interesuje. Kutija s resursi. Auto kod dve semenke. Beži. I sad idemo. Šta? Da izračunamo koliko to sve vredi. Znači da li će da ima tu 5 miliona. Ajmo ovako. Kad se sve ovo sabere, ja sam za 82 levela uzeo 5 miliona 419 hiljada. 5 miliona 419 hiljada dolara. Što znači ako Battle Pass vredi 5 miliona, ja sam zaradio 419 hiljada preko, s obzirom da sam ja prešao 82 levela. Sticalice moje, to je što se tiče starog Battle Passa, vidjeli ste, zaradio sam 5 miliona 419 hiljada dolara za samo 82 levela. Ko je došao do kraja, zaradio je sigurno preko 10 miliona dolara. A mi idemo na novi Battle Pass, ali pre toga da vam pokažem kako lako i jednostavno zaraditi 200 hiljada dolara. Ukoliko još niste počeli da igrate na najboljem balkanskom serveru, evo i prilike. Dolu u opisu videa imate referral link pre koga trebate da se registrujete. Idete start playing, upišete vaše podatke, odaberete balkanski server. Kad dođete do 5 godina u gradu dobijete 200.000 dolara. Ukoliko ti igraš, a tvoj drug ne igra, dovedeš drugara preko mog linka i ti i tvoj drugar dobijete po 200.000. Sorry, muđa to ne daje. I evo nas, došli smo do dela gdje prikazujemo novi Battle Pass i da vam otkrijem neke tajne. Prvo šta radimo? Prvo upoređujemo novi Battle Pass sa starim Battle Passom da vidimo koje su promjene, šta su novine i šta je ostalo isto. Kao što vidimo, kad uđemo u Battle Pass interface imamo neka 3 taba, neke 3 sličice. Šta znači koja je sličica? Prva sličica, prvi početak, to je Battle Pass koji je free. To ne mora da se kupi Grand Coinsima, drugi košta 50 Grand Coinsa i treći košta 150 Grand Coins. Kad uđemo na prvi,
Šta vidimo? Interfejs je isto promijenjen, gore levo su vam leveli, desno su vam dnevni i nedeljni zadaci. Šta ima tu novo kod dnevnih i nedeljnih zadataka? Možete da rolujete, to ste mogli i u prošlom Battle Passu da rolujete. Šta je tu novo? Virtualna valuta. Ako kojim slučajem ne možete da pređete neki zadatak, možete da platite sad i virtualnom valutom. $100,000 vam košta dnevni zadatak, a $350,000 vas košta nedeljni zadatak. Ne morate sad samo Grand Coinsima da swapujete zadatke, sad možete i cash. Imamo dole nagrade, imamo 10 nagrada. Ukoliko pređete 10 nagrada, dobijete bonus nagradu. Ta bonus nagrada se ne kupuje coinsima, coinsi su isto novina, nisu bili ranije coinsi. Svaki sljedeći tab vam je sljedeći level. Ja sam došao do 19. levela i pokupio sam dosta dobrih nagrada. Kao što sam mogu da primetim na početku, prošli Battle Pass nije imao toliko auta, ovaj Battle Pass ima mnogo auta i ljudi su toliko srećni što ima toliko auta, znači bukvalno možete garažu od 25 slota da popunite autima. Što se tiče auta, imamo više kutija. Imamo običnu belu kutiju koju ću ja sada otvorim, imamo ljubičastu kutiju koja je Mythic i žutu kutiju koja je Legendary. Sad ćemo da nađemo tu žutu kutiju. Evo je žuta kutija koja je Legendary. Normalno, beli auti su jeftiniji, dok su ljubičasti malo skuplji, a zlatni ili ti legendary auti su mnogo skuplji. Cena auta se kreće od $150,000 do 40 miliona. Znači legendary auto možete da dobijete do 40 miliona. Ukoliko kupite Premium plus Battle Pass, ukupno sve ako pređete do kraja možete da dobijete 30 auta. Dobro ste čuli, 30 auta i 45 Grand Coinsa. Znači sva tri dela vam iznose 30 auta i 45 Grand Coinsa. Ali to nije sve, tu ima dosta kozmetik itema da se obučete lepo, ima dosta delova za auto. Kad dobijete auto imate i delove za auto, tako da ne morate to ništa da kupujete, imate sve od medium pro motora do pro delova za auto do felgi iz nove kolekcije i isto i stare kolekcije koje su opasne i koje dobro čuče na svaki auto. Imamo jednu stvar gore kad vidite rangiranje, kad odete na rangiranju tu možete da se takmičite s ostalim igračima da budete najbolji level u Battle Passu koliko imate završenih zadataka i vidite na drugom mjestu je Zoki Rally, pozdrav za Zokija. Zokija sam kontaktirao i sa Zokijem sam popričao malo, pa ajde da vidimo šta smo to lepo popričali. Evo da vidimo baš čisto informativno koliko će mi dao dobro. Ovo je premium. 100% po 2 Grand Coins. Da, po 2. Grand Coins. Ovdje je ta auto, ovo ti veli 10 miliona, ali dosta dobar auto, po meni dosta dobar, editoran, lijep auto. Idem opet leđi auto ovdje, tu pak imaš od 10 do 25 miliona, do 40 miliona ako ti spadne Mercedes. Ovo je dosta dobar auto, ovo je auto leti da znaš, on je mislim. Kako što sam gledao na YouTube, može to neka online šta je, ili ne znam da li ima takvo skriptu, takav. Opet ovdje neki Ferrari, ovaj Ferrari je 20 miliona ili 15. Ovaj ranac dosta vredi Louis V neki, nikoga nema sad, 100% će biti 10 miliona ako prodaš. Blokatora ne znam po koliko para su, 40-50, kad dosta dobiješ 10 isto tako blokatora. Pa tu su do 50, op, eteti milion. Eto milion, znači 25 miliona 100% plus, sad ću da izračunam. Znam i cijene oko auta, napravit ćemo neku matematiku. Gle šta te kenje. 2 miliona si zaradio. Da. Opet. 3 miliona. 3 miliona, kakva sreća ima mej. Opet, evo gledaj. 12-ica, 4 miliona. A u dečko, ali tebe kenja, nije li te sramota da te toliko kenja? Gledaj šta si dobio, to su ti najređe felneve, ej. Dobio si 12-ici i 10-ki i onda mislim da su petici ili 6-ici. Evo i ovdje 25 plus, ajde, računat ćemo. Znači 17 imaš od aute i od felni i od ne ostale zebanci uzeo si sigurno 5-6 miliona. Znači 23 miliona kaži do sad. Od felne 4 plus od svetleće kamenja 2 plus od antiradare 2, 4, 8. Znači 20 i nešto do sad imam uzmeno. Eto sticalice moje, popričali smo sa Zokijem. Hvala Zokiju što je otkrio svoje tajne. Zoki je stigao do 173. levela, dobio je dosta auta, 17 miliona je dobio od auta i od ostalih stvari je dobio sigurno još nekoliko miliona, sve ukupno preko 25 miliona. A ostalo mu je još dosta levela da izgrinduje do kraja Battle Passa, tako da može još više para da zaradi, a mi idemo sad da vam kažem nešto lepo i da vidimo da ja otvorim auto i koji auto ću ja da dobijem i da vam pokažem ostale aute koje sam dobio.
Pre nego da otvorim auto i da vam pokažem ova dva auta koja sam dobio, mora da vas obavestim da ne mora da glumite NPC-a i da se slikate pored billboarda, možete samo da kliknete like. Ukoliko dođemo do 300 lajkova, delim Battle Pass na giveawayu od 50 Grand Coinsa, a ukoliko dođemo do 600 lajkova, delim Battle Pass na giveawayu od 150 Grand Coinsa. Moja sticalica stica malo bolje. Ajmo sad na aute mi da se posvetimo. Idemo ovako, idemo u Battle Pass. Ja za sad, moj stav je da ne kupujem Battle Pass dok ga ne pređem do neki nivo i onda na kraju ga kupim i na streamu sve otvaramo, ali sad pravimo izuzetnu priliku. Koji ćemo auto? Idemo peti. Peti auto, neki Mercedes stari. Ajmo da vidimo koje sam ja to aute dobio, koliko ti auti vrede. Za sad sam dobio 3 auta. Evo ga, stari Mercedes, sviđa mi se, dobar je, nije mu neka cena, jer obična je kutija, ali košta 1.000.000 ili kad se proda državi košta 100.000. Dobio sam ovaj auto, isto stari auto, 150.000, kad se proda državi 15.000, tako kao što sam rekao malo pre, auti vrede od 150.000 do 40 miliona i dobio sam ovaj Audi za moju Audi kolekciju. Evo ga, Audi vredi 10 miliona, najslabiji auto iz kutije sam dobio, ali nema veze, tu je moja Audi kolekcija. Evo da je pogledate, čisto da ja imam garažu za pohvalice. Umalo da zaboravim, stiglo je novo pravilo na serveru, Mujo je pre neki dan objavio na Discordu, pravilo je 1.6, tako da obratite pažnju, nemojte da kupujete ili prodajete Battle Pass za in-game novac, važi isto i za Grand Coins. Battle Pass isključivo može da se pokloni i Grand Coinsi mogu da se poklone. Ostalo, za in-game valutu ne prodajte, bit ćete trajno banovani ili kažnjeni za pravilo 1.6. Ukoliko ste mislili da je to sve, nije to sve, delim 50 eura na giveawayu za mjesec dana, tamo negde 2. augusta izvlačimo, dole link u opisu i hvala Alki Shopu što su nam omogućili to. Sticalice, to bi bilo to što se tiče ovog videa, vi mi ostanite lepi, zdravi, vedri, nasmeni kao što ste bili do sad, a mi se vidimo u sljedeći neki klip ili neki stream, do tada, pozdrav! Nemam altida da imam, da ne budemo klošari. Kad uzmem te pare, taj dan, jedan živimo ko Boga.